Po poslovniku, Nataša Jovanović, izvolite. Gospodine Arsiću, javljam se po članu 32 i zamolila bih za pažnju da bi i drugi videli o čemu se tu radi. Vi zloupotrebljavate stav 2 i stav 3 ovog člana, koji kaže: predsednika Narodne skupštine u slučaju privremene sprečenosti ili odsutnosti zamenjuje jedan od potpredsednika koga on odredi, o čemu obaveštava sve potpredsednike i generalnog sekretara pisanim putem. Ako predsednik Narodne skupštine ne odredi koji ga od potpredsednika zamenjuje, zamenjuje ga najstariji. I ovo je najvažnije, potpredsednik Narodne skupštine koji zamenjuje predsednika na sednici Narodne skupštine ima ovlašćenja predsednika Narodne skupštine u predsedavanju u skladu sa ovim poslovnikom. Dakle, ne u skladu sa poslovnikom u glavi Veroljuba Arsića, nego u skladu sa ovim nakaradnim poslovnikom, što reče kolega Šarović, koji vi primenjujete 6 godina. Ako vas je već odredila Maja Gojković, a ja sam uverena da to nije trebala da uradi, jer vi niste dostojni toga da na način kako je utvrđeno ovde predsedavate Skupštinom. Izričemo vam opomenu. Treba da se, možete vi da mi izreknete i 3 opomene, ali ja vam kažem, vi morate u skladu sa ovim poslovnikom da vodite sednicu, jer sve drugo je flagrantno kršenje prava svih nas. Vi ste počeli veoma oštro, znate od jutra, zbog čega? Kakav je dan, šta je vama, kakvo je raspoloženje. Poslanik ima pravo, pogotovo zamenik šefa poslaničke grupe, kao što je Nemanja Šarović, da štiti interese poslaničke grupe, da štiti interese svih narodnih poslanika, bez obzira iz koje su poslaničke grupe, jer to što vi radite je nešto najgore moguće što može da se desi u kršenju poslaničkih prava narodnih poslanika. I to vama treba da služi na čast, kao i ta opomena koju ste mi dali, a verujte mi, vi ste svedok toga. Godinama sam dobijala. Zahvaljujem, koleginice Jovanović. Mislim da kolega Đurišić zna sasvim dobro sam da se brani, nije mu potreban advokat, pošto je on dugo poslanik, tako da nemojte da potcenjujete njegove sposobnosti. Na član 1. amandman je podneo, da li želite da se Skupština u danu za glasanje izjasni o povredi poslovnika? Da.